Pozdrav svima. Zamislite da se bavite nekom trgovinom i da imate više grupa proizvoda koji imaju cene koje, na primjer, idu ovako. I onda imate majice, šorceve, pantalone i imate cene koje se kreću ovako. Pre nego što počnemo, hajde prvo da stavimo filtere. Dakle, kad imate ovako neku tabelu, nadvučete i stavite filter ili nema potrebe čak ni da navlačite, stavite ovo i on će, dokle god je povezano, uraditi to na taj način. Šta nas zanima? Nas zanima da vidimo koliko košta najjeftinija majica, koliko košta najskuplja. Takođe i šorc, kao i pantalone. Kako ide sintaksa? Znači, kucamo min i sad ide if. Logical test, malo je funkcija nezgrapna. F4 jednako to tu. 1, 2, 3. Value if true, ovo ovde, 1. I zatvaramo zagradu. Ctrl-C, Ctrl-V, ovo ćemo da iskopiramo i šta ćemo ovde? Ovde ćemo umesto min samo da promenimo dva slova i možemo po istoj logici. Hajde da vidimo, znači majice, šta ćemo da uradimo ovde? Stavit ćemo da nam ovo ide from smallest to largest. Ja sam već tako bio poređao, tako da nam to mnogo nije ni bitno. Da vidimo majice. Znači imamo ih od 500 do 1200, tako da to jeste tačno. Idemo clear filter. Sledeće je shorts. Šta kaže od 700 do 4500. Da vidimo. Dobro je. I na kraju pantalone od 1200 do 5000. Jeste. Međutim, sve ovo lepo zvuči, ali šta ćemo kad uvedemo još jednu nepoznatu, a to je, na primjer, boja. Kako ćemo to? Pa, isto. Znači, jednako. Min, if, to tu, F4, jednako to tu, kaže, ok, value if true, onda pitaj ponovo if, to tu, F4, jednako to tu, value if true, to, F4. Hajde da zaključamo. Znači, crna majica je najjeftinija 750. Hajde vidimo. Majica, evo, crne su ove dve, da vidimo da li je najskuplja 800. Znači, ovde ćemo umesto min staviti max. Jeste. Tako da, kao što vidite, čak i ovako neki relativno složeni zadatak može da se reši vrlo jednostavno samo ako dobro umete da povežete funkcije. Hvala najlepše na pažnji. Ovom lekcijom praktično završavamo deo sa if, and i or. Ako bude još nešto mi palo na pamet, naravno, postavit ću tu lekciju kasnije na sajt. Hvala vam.